Zdravo svima i danas brojim koliko ima beba na jednoj plaži. I krenut ćemo sad. Znači počet ćemo odavde. Evo našli smo jednu bebu. Bar da ima više od 15, ako bude bilo više od 15, lajkujte i subscribeujte na ovaj video i vidjet ćemo se za sljedeći epizodi. Evo je druga beba, treća bebica je tu, slatkiš. Ovdje nema nikoga. Našla sam četvrtu bebu, ali je neću snimati zato što je gola, ali ću snimiti ovu petu. Dobro, dugačka kosa se ne računa kao beba. Znači, ovdje za sada, odpauzirat ću ako nađem još jednu bebu. Evo je, šalim se. Čekajte da nađem jednu bebu i odpauzirat ću. Evo, našli smo još dve bebe, jedna je tu, a druga je ovdje. Znači, sada zagarantovano. 7 beba. Evo, 8 bebe tamo, zoomirat ću vam. Tada! Slatkiš. Evo je 9. beba. I evo su 10. i 11. beba. Eto, ništa. 11 beba na jednoj plaži. Da li možete vi ljudi to da zamislite? 11 beba na jednoj plaži. Lajkujte i sub ako hoćete da nastavim sa videima i vidimo se